Pozdrav svi naši, dobrodošli. Eto, svi smo tu, kao nekada. Vidiš da sam stavila naočare i došla pre tebi da budem. I digla sam se na prste da nisam gledala. Aj, spusti se da regularno dimo, gde si? Nisam, pa sam prstimo sad. Da, najviše na svijetu. Pa spusti se dimo. Spusti se. Ne, vratno. Seki Raši, specijalna ama, šalani se, nije ništa mnogo specijalna, ali je prvo u kojoj obrađujemo pitanja iz tri video materijala. 53. pa tri pitanja, pa ok, hejter, idemo dalje. Ex me energy. Ne znaš ni šta sam izabrala, bit će zanimljivo. Da, definitivno ne znam šta je Leta izabrala, pa idemo po redu. Miloš Stanojev. Dule, šta misliš o DT990 Pro sluškama? Najiskrenije, nisam probao, tako da bi bilo jako neozbiljno bilo šta kažem, ali ok, probat ću. Leco, next. Super, nijem lika za next. Šalim se, Leco je mnogo više od toga. Happy mnogo Pro... Mnogo više. Gapirate. Happy Pro 447. Da li neko zna sa kojim paketom SBO mogu da imam od 5 do 10 ping u igrama, inače dobar klip dule. Gledaj, dosta ti ping zavisi od toga u kom delu se grada nalaziš, odnosno gde ti se nalazi kuća i to čvorište. Od toga ti dosta zavisi ping. Ali u principu bilo koji regularni kabel bi trebao da ti da od 5 do 10 na SBV-u, naravno ako je čvorište dobro i ako si blizu tog čvorišta, to je najbitnije. PS4 Leader, Nvidia ili AMD grafičke karte? Kruške ili jabuke? Eto, to ti je bukvalno tom nivou. Veljko Kostić. Leca je najbolja na svetu, ona je dovoljno visoka da bude visoka i kao Dule. Ovaj komentar upravo izmišljam i to uopšte ne piše ovdje u komentaru, ali nema ni veze. Pročitaj lepo da što piše, ajde. Veljko Kostić. Pozdrav, jedno pitanjice. Imao sam HyperX Fury RAM 8 GB, DDR4, 2667 MHz i kupio sam danas još jedan i Windows i programi čitaju 16 GB, ali piše usable, 7,93. Iste frekvencije, brzina itd. RAM-a, reinstalirao sam Windows i opet isto, znači bukvalno svaki mogući program, čak i BIOS Windows čita 16 RAM-a, znači lepo je ubačen, ali samo koristi 7,93 u Task Manageru i u About PC. Hvala unapred, veliki pozdrav. Veljko, ono što tebe ovdje konkretno zeza je najvjerojatnije grafička karta, odnosno APU. Pretpostavljam da imaš APU. APU u sebi ima i grafički i CPU deo, odnosno procesorski i grafički, to jest ima regularan procesor i grafički procesor. I verovatno si u samom BIOS-u dodelio toliko tom APU, odnosno on je morao da alocira. Pogledaj dobro u BIOS-u šta si podesio i recimo stavi 4 GB dosta, tako da svako ko APU mora da koristi. Ja si napisao tačno koji imaš procesor, odmah bih ti rekao da je to, ali pretpostavljam da je to. FlowRS. Ko može dođe do Anker Sound ANC BT slušalica, topla preporuka. Moglo je preko AliExpressa za 50 evra se naruči, a same slušalice prirodi modelima od 100 evra i preko. Pričam o slušalicama koje će neko da šeta van kuće, a ne vidim što bi iko ovo kupio za desktop pored HyperX Cloud varijanti. Viš, to je problem, da, Anker je inače poznat po tim sjajnom odnosu cene kvaliteta, tako da, viš, nisam probao je sluške, čuo sam za njih, da je malo srećnija situacija na AliExpressu pa da naručimo, pošto poštorina je totalno kretenska, nenormalna. Uglavnom, ajde, vidjet ću prvom prilikom, ako nađem, naletim neki model, živo me zanima, sad kad si ih ovako nahvalio da ih probam. Miloš Damljanović. Kvalitet je uvek bio skup, što bi rekli, ako ne znate šta je kvalitetno, gledajte šta je skupo. Moram priznati da s jedne strane mogu da se složim sa tobom, a sa druge strane ne mogu nikako da se složim sa tobom, jer cena ne diktira uvek i kvalitet. Najbolje je slušati komentare ostalih ljudi, iskustva, pa porediti cene, pa porediti tržišta itd. itd. Dajuću za primjer da sam bila u jednom od veoma skupih hotela na letovanju, a moram priznati da daleko od toga da je bio jedan od najboljih. Bio je dobar, ali daleko od najboljih. Mada generalno gledano razumemo šta si hteo da kažeš. Da. Mnogo puta se desi da... Fazon je što, recimo, neki put ćeš platiti mnogo više da bi dobio tek par tih nekih feature-a, odnosno prednosti. A neki put će se desiti da ako pratiš ovu filozofiju, bodiš 100%. U principu u pravu si, ali i nisi. Kratak predah. VCRiki 38% popusta na Windows i Office uz promo kod X6. Čekajte link u opisu. Slavko Šundić.
Kako pip od mikrofona, ako je takav i zvuk ne vredi ni 5 evra. Kako pip od komentara. Glavna fora je što ljudi preskaču recenziju i onda kad dođu do ANC mikrofona, oni su u fazonu ko ja ove bez veze. Poenta je kad mikrofon ima active noise cancelling, ne u kvalitetu zvuka i u dinamici, zapravo mikrofon koji se sjajno čuje, a ima ANC košta, ne znam da li ošte možemo da ga napravimo. Ali suština je da on blokira sve ostale zvukova sin tvog glasa, to je suština ANC mikrofona. I svi ovi komentari su bili vezani za univerzalno dobre Asus ROG Strix Go BT slušalice. Idemo na sljedeći set komentara. A ovi komentari su vezani za YouTube koji digu ruku na svoje kreatore, to jest nas, to jest pričamo o 9, to jest hashtag 9, leco pokidalo svoj video. Hvala. Idemo po redu. Hvala. Stevan Đurčić. Ha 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 ha. Izgleda sam nekako pokvario algoritam, meni sve radi normalno, dobijem sve notifikacije. I svi kanali koje pratim su mi u recommended. Stefane, you lucky bastard. Stvarno, spadaš u određeni procenat koji redovno dobija. Kao što sam u... koji redovno dobija. Čekaj, iz početka. Srećnik si, jer kao što sam objasnila, već smo imali te varijante sa Facebookom, sa Instagramom, sada je došlo do toga i na YouTubeu, a to je da određeni procenat ljudi redovno dobije informacije. Dobijaći ga sve manje od 2 do 8%, 20%, ali ovaj, moram samo da napomenem da lucky you. You lucky bastard. Mr. Pinguini. Nisam ni prvi ni posljednji, ali da li možeš molim te napraviš video najbolji laptop za $250? Gledaj, odmah mogu ti kažem da tako nešto ne postoji, definitivno ne treba kupovati za $250 novo, a moja topla preporuka je da kupiš neki polovan laptop. E sad, šta tačno $250, možda i mogu da snimim neki video gdje bi otišao recimo na kupujem prodajem, ukucao budžet od $250, otprilike, odnosno 25.000 dinara, pa da vidimo šta se može kupi za taj novac. Hoću da kažem da, samo se postavlja pitanje zašto tebi treba laptop do $250, ako ti treba kao office mašina gdje ćeš da koristiš za Word, Excel i mailove, za $250 polovnu sasvim dobru mašinu možda nađeš na kupujem prodajem, ali opet pitanje zašto ti hoćeš da je koristiš. I Leca uskoro prodaje svoj laptop ako hoćeš ovaj, da imaš laptop iz pakla, eto prilike! Goksi. YouTube, kao ako možemo tako reći, poslovna jedinica Google kompanije, koliko postoji po nekim tvrdnjama, da još uvijek nije novčano izašao na pozitivnu nulu. Pa sada je zaočekivati da će nešto drastično da menja što se tiče njegove zarade, to je moje mišljenje. Inače mislim da će YouTube za par godina verovatno propasti ili će nešto morati da radi da se vrati svojim kreatorima videoklipova. Znaš koliko sam se držao ko lav da naradim odak svi to. Evo ja da odgovorim na ovaj komentar. Naime, mi stariji pioniri na internetima bili smo svedoci uzdizanja i propovedanja različitih mreža. To su bile IRC, MIRC, MySpace i tako dalje. YouTube nisam sigurna da li će da propade. Mislim da će se prilagoditi tržištu kao to što to upravo i radi. Mnoge mreže su sada uzele toliko veliki deo kolača da teško da mogu da propadu. Ove mreže može da zameni neki AI, ali opet gde će taj AI da se nalazi? Koja će platforma da bude za to? Mislim, da ne ulazim u sad takve detalje, YouTube definitivno pravi promene da bi bio održiv na ovakvom tržištu. Evo, Dule nam se vratio. I donao toalet papir. Kako se on vratio, moram se dignu na prste. A mogu i ja se dignu na prste. Aha. Zlatka Kurtinović. Vidi frki kad je počela manje kapati keša za ništa. Uvijek i zauvijek će veliki jeste male. Ćao poz, nema tu diskusije. Pa mislim... Ima. Kad god vidim neki komentar da kaže ćao, pozdrav, gotovo je, nema rešenja. Zašto da idem na glasanje, neću ništa da promenim. Nema tu diskusije. Previše smo mali. Ima diskusije, uvek ima rešenja, uvek treba da se boriš, uvek treba da daš najbolje od sebe. Ako uvek najveći jedu male, odakle nam onda insekti? I ako nestanu sve pčele, znate i sami da neće ni ljudi biti, a pčele su baš male. Ćao, dalje. Balkan Pillow Show. Kako mi se zove, sviđu mi naziv. Zamislio sam ovaj kanal gdje lik bukvalno ovako sve radi sa jastucima. I sve se mladi jastucima i leži u perijima. I ja jeste, i ležiš u jastucima i samo se vajaš. I radi recenzije jastuka. Sve. Kakav naziv za kanal. I ti isto. Tako mi je divan naziv. Moram da odim posle na ovaj kanal. Zapratite ga svi ako nam upojimo čemu se radi. Kaže ovako. Jedno znam, a to je da narod sa Balkana voli više da kuka nego da radi. Ne znam da li si mislila na nas, ali mi baš dosta radimo.
istini za volju, posljednje vreme smo dosta i kukali, ali znaš kad ono nemaš rešenje za pregled, ne možeš ništa da uradiš, jednostavno te algoritam ubaci u neku drobilicu i boli guvo. Ali okej, idemo dalje. Ima ljudi koji su prešli igricu kakav god je algoritam, samo za to treba pored talenta i požrtvovanost. Biti uporan i marljiv u radu, ali konstantan, a ne u balansu. Ko razume shvatit će, a ko ne platit će. Pa kako bih ti rekla, na primjer evo ovaj tvoj komentar, smo počeli sa svim, samo ne sa kukanjem. Drugo, sebe nikad nisam videla na društvenim mrežama i u životu da idem i kukam. Nekako bih to više predstavila kao ispričam ti svoju priču, a ti izvuci pouku, a uglavnom ti i ja dam neku pouku. Neću da kažem da sam jako pametna u tome što radim, nego jednostavno najbolje je kad se ljudi drže zajedno kao tim, konstruktivno i pričamo jedni drugima, s jednim drugima delimo iskustva, jer možda dođemo do nekog rešenja za mnogo kraće vreme nego što bismo došli da sami nešto guramo i radimo. S druge strane, kakav god da je algoritam, algoritam te diktira i algoritam ti diktira. Tako da, da, ja, na primjer, ovde u ovom videu mogu da dignem algoritam tako što ću da se skinem gola. Znaš kako ću da dignem algoritam? Idemo! Tako da mogu da pređem igricu kakav god hoćeš. Mogu pređem igricu ovde, mogu pređem igricu na Pornhubu, na Brazersu, na Instagramu. Dovedem dve zgodne ortakinje koje se ljube, to je na YouTubeu dozvoljeno. A ja ocenjujem sa 10 ortaka, vrate, ovaj, na taj kontent. Ja sam prešao igricu, imam preglede, kidam ovo. Tako da, pored talenta i požrtvovanosti, to si apsolutno u pravu. To jesi u pravu? Apsolutno. Ako imaš talent, na talentu mora da se radi. Ako imaš samo talent i zapustiš ga, ništa ti ne znači ako baš ovo što nisi rekao ne budeš uporan, marljiv i vredan. Pitanje je samo, da li hoćeš i kvalitet i kvantitet, ili hoćeš kvalitet, ili hoćeš kvantitet itd. itd. Poenta sve ove priče i onoga što sam ja u ovom videu koji sada komentarišemo ispričali jeste da izvučemo neku pouku, poruku i da svi zajedno konstruktivno radimo na nečemu. Upravo tako. I kažem na kraju, opet ću da pročitam, ko razume shvatit će, a ko ne platit će. Jel može kartica, brate? Kratak predah. Termo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House. Čekirajte link u opisu. Da. Doktor Schrafziger i Čekić. Profesorski objašnjeno svaka čast leca. O, čekajte, sam profesorski naučare. Moram, on je profesorski naučare. Slob klep. Profesorka engleskog jezika, osnovna škola. Da. Kad si imao ovakvu profesorku u osnovnim? Nikada, ali volao bih da jesam. Nenad Burazor. I šta sam ja rekao? Nije samo Stas, Leca je the brain. Koja god platforma bilo u pitanju, ja ću da vas pratim, samo napred. Fu, kako si izabrala pitanja, Jelena? Sramotno je ovo. Dalje. Dalje, čitaj dalje. Marko Burgić. Lepo objašnjeno, zanimljiva tema. Hvala, hvala. Ali kako je Mare, ostavi jedan komentar, bukvalno... Znaš ono, dao je podršku, nije znao što napiše i onda, lepo, zanimljivo, zanimljivo te. Dobio i srce. Nenad Ludoški, svaka čast Leco, bravo. Sve sam izređila hvale. Đorđije Zdelar, mislim da je ovo Leco objasnila neke stvari. Dobre, zrutak se uplošio da će ti do nedogla zove. Nisam išla, u nedogla stvarno sam se zaustavila. Hoću da kažem da je većina komentara, ogroman procenat komentara, bio vrlo pozitivan, što da se Dule što pre oporavi, što da je kvalitetan sadržaj, tako da idemo na sledeće komentare i treći video. I, ali samo moram dodam jednu stvar. Jako poštojemo kada nam napravite, on kaže, o, uplošilo se nije nešto kaže. Jako poštojemo kada nam ostavi takve komentare i stvarno mnogo znači ta vrsta podrške kad ti kaže neko bravo, kad te podrži i slično, ali mnogo više volimo i mnogo više poštojemo kad napravite neki konstruktivan komentar ili iznesete svoju neku misl i slično. Naravno, savršeno bi bilo da iznesete svoju neku misl i onda da još pohvalite Lecu. Znači, ona bi bila najsrećnija na svetu. Stavila bih naočar i sve. Idemo dalje. I posljednji set komentara je iz videa Zbog ovoga sam debeo, Avermedia PV13P. Da, nisam ja debeo, nego kamera. Gangrena, jel može savjet koju kameru da kupim za snimanje 360 za Google Street View? Pa mislim da Insta ima sjajne kamere 360 i mislim da tu ne treba da se... ili GoPro. Stvarno je... ne znam šta bi ti rekao, šta da uzmeš pre od te dve kamere. Može i pre išao neku Insta kameru.
ovaj, mislim da, da to radi, da im je software upeglali nego kod GoPro-a. Jeste, upravo, iako više volim GoPro, Dule upravo. Andrija Simeunović, Dule, da li bi mogao da im preporučiš neke jeftine komponente za gaming? Mnogo si mi uopšteno, to jest mnogo si nas uopšteno pitao, imaš mnogo video materijala na tu temu, moja preporuka je da kupiš bukvalno računar Dell Optiplex, kucaj X Dell Optiplex i naći ćeš taj računar, gde sam bukvalno kupio računar i kupio grafičnu kartu polovno, mada je sad nezgodno bilo koju grafičnu kartu kupeš polovno, mada nije frka za ovaj 4 GB. Tako da, možeš u principu da uzmeš neku RX 470 ili 80 od 4 GB i mislim da je to prava stvar uz taj Dell Optiplex. Pogledaj video, nađi na kanalu i mislim da je to najbolja opcija trenutno, a kad pričamo baš o jeftinim komponentama za gaming. Elon, sve je tačno, ali mikrofon je bolji kod Logitecha, po meni kod Avermedia zvuči kao da je neko stavio prst na mikrofon, pa zvuk se čuje čudno. Pa i da, jeste bolji zvuk malo kod Logitecha, najiskrenije, jedan i drugi zvuk meni je neprihvatljiv, samo mi služi za prvu pomoć, ali da, iz apsolutne perspektive bolje kod Logitecha, definitivno Avermedia pravi sve bolje i bolje web kamere. I sad je samo pitanje, hoćeš da imaš bolji glas ili stas? Oooo, dalje. Zorg, može li da se uradi recenzija PV13 u poređenju sa C922 i PV315? Gledaj, krenuo sam spremam tu recenziju, gde mi je ta kamera, ok, tu je negde. Krenuo sam spremam recenziju, međutim desio mi se peh sa okom i sad mi je jako teško da to uradim. Ali očekuj da će se u jednom momentu sigurno desiti na kanalu. Odmah mogu ti kažem da je PV313, pa bukvalno tu negde između ove dve kamere. Kada pričamo o Q85 i 30 frame-ova. Dule, šta misliš o Ryzenu 7, 2700X sa Asus ROG Strix B450F Gaming s 2x8 GB RAM-a, 3200 MHz i sa RX 574 GB? Znam da je grafa malo slabija, ali pošto je već imam, a hteo sam da kupim novi procesor, rekao za prvu ruku mislim da je okej, pa da kasnije kupim i neku možda 2080 Ti. Gledaj, poprilično dobro uklopljena mašina, procesor je i dalje jako dobar. Tako da, dobar je to procesor i mislim da si dobru matičnu ploču uzeo, ili kasnije na toj matičnoj ploči možeš da bez problema, naravno uz update BIOS-a, to prvo kad ti bude stigao procesor, odmah updateuj na posljednji BIOS, da staviš i neki Ryzen iz 3000 serije, pa kada budeš ubacio 2080 Ti, to će bukvalno sve da leti. A ovako ćeš jako fino sigraš sa RX 570. To je to, Sekiraši, nadam se da ste živjeli ovoj AMI, nismo planirali da snimimo, Leca je planirala snimi, onda sam ja došao do studija da pokupi neke stvari i kaže, ajde mi se pridružiš, ja se pridruži. I napravili smo epsku AMU, baci pet, Jelena. Ostanite ošte i vidimo se uskoro neko novo koji procesuje što je gotovo bilo. Ćao se!